generacije iza nas i naše generacije nisu mnogo toga uradile za očuvanje planete. Možda su se pokrenula neka pitanja i možda su se notirali neki problemi, ali ono što ostaje kao akcija ili brza akcija ostaje na toj novoj generaciji. Razvojem odgovornog ponašanja i razmišljanja ćemo doći do situacije kada ljudi će želeti da znaju odakle potiče njihova majica, ko je napravio, kako je napravio. Tako da u tom smislu mi je drago da se ethical fashion sve više pojavljaju kao termin i ne samo kao termin, nego da se mnogi sajmovi, mnogi brendovi opredeljuju da to istaknu kao svoj najveći kvalitet i da će upravo taj etički pristup biti sve važniji upravo u kreiranju takvog razmišljanja. Mislim da se stvari polako menjaju i da će biti bolje i siguran sam da će mladi spasiti svet.